Mladi gimnazijalci iz Nemačke boravili su u Zrenjaninu nedelju dana i za to vreme prošli su kroz niz filozofskih radionica. Obišli su institucije i spomenike kulture u gradu i okolini. Zrenjanin mi se veoma dopao i bilo je veoma zanimljivo pričati o filozofiji sa Zrenjanincima. Ovdje u Zrenjaninu nam se dopada atmosfera, dopadaju nam se ljudi koji su nas izvanredno ugostili. Mislim da je ovo bila izuzetno uzbudljiva nedelja za sve nas, a posebno za naše učenike. Njima je prvi put da su bili u stranoj zemlji i živeli u tuđim porodicama. Bilo je to odlično iskustvo za njih i naučili su mnogo. Za nas je bilo izuzetno iskustvo jer smo i sami naučili mnogo o Srbiji. Mislim da ne možeš zaista da naučiš nešto o stranoj državi ako u nju odeš jednom, ali ukoliko dolaziš više puta i vidiš nova mesta i doživiš nove stvari, to je ono što nas bližava i omogućuje da jedni druge bolje razumemo. Projekat Zajedno Minerva počeo u novembru 2012. godine kada su učenici Zrenjaninske gimnazije bili gosti na Festivalu kulture i umetnosti u Nemačkoj. Tom prilikom su profesori filozofije Zrenjaninske gimnazije i gimnazije Herzogenrath osmislili program filozofske razmene Minerva. Od tada do danas realizovane su 4 uzajamne posete. Specifično za ovaj projekat, da mi stvari izmeštamo radionice iz učionice i da gde god možemo u nekom prostoru ili muzejskom ili prirode, održimo radionicu. Sada se proširuje saradnja, doći će učenica Ivana Damjanov, pijanistkinja, koja će tamo održati koncert. Saradnja sa arhivima je moguća, istoričarima takođe. Tako da me raduje da se projekat širi, a da deca rastu u tom projektu i da ih pratimo. Razmene učenika inicirale su i proces bratimljenja naša dva grada. Mnogo generacija i naših išlo u Nemačku, a i mladi Nemci su po prvi put videli da je zemlja Srbija, da ovdje nije tako loše, da je u stvari jako lepo kao što čujemo od njih. Tako da, da, grad Zrenjanin će podržavati sve dobre projekte, pa tako podržava i ovaj. Jeste, mi smo sa Hipcogilom u već intenzivnim razgovorima, to je grad približne veličine kao i Zrenjanin. Interes nam je da imamo jedan bratski grad u Nemačkoj i oni pokazuju veliko raspoloženje da to i realizuju. Sljedeća etapa realizacije projekta Zajedno Minerva podrazumeva objavljivanje filozofskog časopisa Minerva i odlazak zrenjaninskih gimnazijalaca u Nemačku u junu.